U prethodnom tutorialu videli smo kako da pre svega setupujemo našu aplikaciju, a hajde za početak da se i malo upoznamo sa strukturom naše aplikacije, to je sa strukturom direktorijuma i da vidimo koji su nam bitni fajlovi. Za početak, znači otvaramo ovaj file package.json i u njemu vidimo bitne su nam polje, na primjer, bitni su nam elementi dependencies, to su React DOM i React scripts i to su znači neke zavisnosti koje smo pre svega instalirali pomoću create React app aplikacije, što smo mogli da vidimo u prethodnom tutorialu. Takođe postoje ovi elementi scripts, ovo smo runovali znači preko komande npm start i praktično izvršila se ova komanda kako bi uspeli da pokrenemo našu aplikaciju. Od ostalih foldera nama su interesantni ovaj folder node modules, on je takođe instaliran preko, to jest napravljen preko komande npm install i ovaj folder znači nikada sami ne modifikujemo, možemo ga obrišemo i potrebno znači onda posle toga da uradimo npm install. Takođe postoji folder public i u njemu nam je interesantan file index.html i to će biti u našoj aplikaciji jedini HTML file i njega koristimo kao neku vrstu placeholdera. O čemu se radi? Posebno obratit ćemo pažnju na ovaj div sa ID-em root. Pomoću ovog znači diva i ovog ID-a root mi ćemo praktično ovde da injektujemo ili da umetnemo naš ostali JavaScript ili ti React kod. Sada, znači posle toga imamo i ovaj source folder i pogledat ćemo ovaj file app.js. U njemu vidimo ovaj tekst koji smo izmenjali u prošlom tutorialu. To bi bila praktično jedna komponenta, a takođe u ovom našem slučaju bitan je i file index.js. Sada ovaj file služi tome praktično kako bi renderovali ovu komponentu koju smo malo pre otvorili. To je praktično ovaj ovde deo i vidite sada uzimamo element iz doma koji se naziva root. To je znači praktično ovaj element iz index.html fajla i pomoću toga znači praktično pokrećemo našu aplikaciju. Sada kada znači otkucamo neki kod, izvršimo neke izmene, ne treba da ništa refrešujemo, automatski promene biće sinkovane od ostalih fajlova. Tu su na primjer još neki fajlovi za CSS. Vidite u ovom fajlu imamo znači importovan, to jest na ovaj način koristimo te fajlove, to ćemo vidjeti u kasnim tutorialima i postoje na primjer ovi fajlovi za testiranje, to jest pomoću njih pravimo unit testove. Eto, to bi bilo to. Na jednostavan način
malo smo se upoznali sa strukturom direktorijuma